došao hadis kod Ibn Mađe da je poslanik u Ebu Umame al-Bahili, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: mu'min nema bolje stvari od takve. Nema nakon takve bolje stvari od lijepe i bogobojazne žene. Kad joj naredi, ona mu se pokori. A kad je pogleda, ona ga razveseli. Ona ga šta? Razveseli. Šta je, šta gledaš? Ona ga razveseli. Većina žena u džehennemu će biti zbog muževa. Ali to ženama nikako objasniti. Ne može im to objasniti nikako. Da će većina žena za vatru ući. Biće većina stanovnika džehennema žena. Zbog čega Allah poslanik kaže: nepokorni ste svojim muževima i puno proklinjete. Ne zaslužuje tvoj babo i tvoja majka da uđeš zbog njega u džehennema, ali kamo tvoj muž? Kada ga pogleda, ona ga razveseli. A kada je odsutan, ona ga čuva u njegovom imetku i u njegovoj časti. Ovo je hadis Ibn Mađe, hadis je daif. Nije vjerodostojan. Međutim, hadis je, došli su drugi hadisi koji su u ovome smislu.